Dobar dan, ljudi, dobar dan. Danas je 12. januar 2024. Bio sam u kupovini. Ovdje ima svega, ima raznih salama, ima granula, pašteta. Ovdje sam sekao, nasekao cickama, napuštenim macama, kucama salamu. Ovo će sad da nosim, znači da vidite kako to izgleda. Dakle, sve ovdje je ranžirano i sečeno. Punit ćemo ove granule, salamiške, ima više vrsta salama, neke jedu ovu, neke jedu ovu, ovo su posebne, ovakve, onakve. Za neke idu viskasi, ima ovdje razni salama i za mace, ima i posebna, ima granule za kuce i tako dalje i tako dalje. Znači, ovdje je sve to da se vidi. Sad ću upravo i da krenem. Šta sam teo da napomenem, znači, pošto je mraz, već nekoliko dana suvi mraz, jako je važno, jako je bitno da mace imaju toplu vodu, znači sad ću poneti nekoliko flaša tople vode, da bi one imale tu dragocenu tečnost sad kad je mraz i kad ne mogu prirodno da dođe do vode. Eto, to je, ljudi, toliko bitno. Dakle, hrana jeste bitna, jako važna za ta stvorenja, ali pored ove hrane mora i voda da se obezbedi, da im se dopremi. I, ljudi, to je to, Dejan Čupa Art. Ovo sam finansirao iz svojih sredstava, sve je skupo, ali evo da vidite, ovdje će biti za neki 3-4 dana, da ih malo počastim, da ih malo bolje nahranim, jer jednostavno, kažem vam, jako je teška zima, suva, hladna. Prepodne sam bio na pijaci, snimao. Sad sam stigao, sad ću da idem da hranim mace, pošto prepodne rano ne mogu. Mnogo je hladno, veliki je mraz i one prosto ne izlaze, neće da se pojave tako rano. Znači, ne da tamo oko podneva izađem i delim hranu, vodu i sve uz to što se može. Kažem, bio sam na pijaci, snimao sam. Odradio sam video kao svakog petka. Ovdje, kao što vidite, ovdje sam dobio neko voće. Častili su me ljudi dole, moji fanovi koji prate moj kanal. Hvala im. Znači, ovdje ima dosta južnog voća koje ću podeliti nekim osobama koje nemaju. Evo, vidite. Znači, dobio sam paket ovih mandarina. Više od 3 kg je izvađeno. Dosta limuna, naranđi. I to je ono šta dobro, sad zimi, znači svima preporuka što više voća, dobra voda, vodu sam kupio prolom. I to je to, dakle, jedimo vitamine, jesti vitamine i biti zdrav. To je to što se toga tiče, sad se spremam, znači sad ću da krenem dole da obiđem mace. Imam toplu vodu u bojleru, to ću sada sipam, znači 3 flaše, pošto imam 3 lokacije gde mogu sipati vodu. I, ljudi, u suštini, to je to. Pa se uskoro vidimo, slijedi nastavak, zapravo bit će poseban video sa macama, vidite, ovo je sve isečeno, sve je dobro. I nekoliko dana, kažem, oni imaju hranu obezbeđenu, hranu sam kupio lično, nešto u Matijeviću, nešto u Pet Shopu. To je to, pa se vidimo. Dejan Čupa Art, hvala svima koji ovo podržavaju, koji podržavaju moj rad, moj trud na ovoj hladnoći. Ali ja ne biram da li je hladno, da li je kiša, da li je sunce, znate i sami. Vremenske prilike su takve kakve su, menjaju se, pa Bože moj, mi idemo dalje, radimo i to je to. Veliki pozdrav, ostajte mi zdravo, Dejan Čupa Art, zdravo, zdravo.